Sajamski prostor na 1000 kvadratnih metara doprineće kvalitetnijem kulturnom životu Piroćanaca, ali i razvoju turizma. Rekonstrukcija ovog prostora je u toku. Do sada su urađeni projektom predviđeni radovi, a u narednom periodu treba završiti građevinske poslove, elektroprojekat, energetsku sanaciju, grejanje. Mi smo do sada radili i građevinske radove, kao što možete vidjeti od spolja, izolacija je 100% urađena, zamenjena je stolarija, treba da se radi sada malo na grejanju. Međutim, ono što nas čeka jeste i projekat akustike koji je sigurno ovde veoma značajan. Imamo jedan projekat nabavku štandova, dela štandova za ovaj sajamski prostor, takođe konkurisali smo kod Ministarstva kulture za binu za ovaj sajamski prostor, aneks u ovom prostoru se takođe uređuje. Uređenje sajamskog prostora radi se sukcesivno u 5 zasebnih projekata. Prostor će biti višenamenski. Mislim da ćemo i što su ustanova kulture, turističke organizacije i samog grada Pirota postati mnogo funkcionalniji. Ovo je centar od objekat od 1000 kvadrata u samom centru grada, opremljen svom infrastrukturom, sa nekoliko parkinga okolo, ali evo, ponavljam za Piroćanca, uopšte nije potreban parking ovdje jer svi dolaze hodajući. I malo imam žaljenje zbog toga što, eto, za neki dan je sajam peglane kobasice, posle toga je odmah sajam knjiga, što nismo uspeli da ove godine za ta dva sajma to uredimo. Međutim, siguran sam da ćemo već do juna meseca biti u prilici da svečano otvorimo ovaj objekat, ukoliko sa nabavkom i sa radovima sve bude kako treba i ukoliko nastavimo da nabavljamo stvari koje su nam potrebne, pre svega opremu za ovaj prostor. Planovi za početak iduće godine. Imamo još jednu veliku želju da u ovom velikom prostoru prvih dana novih godina koje budu dolazile, budu namenjene deci, nešto kao ulica otvorenog srca, neki dečiji vašar, i to je još jedna od aktivnosti za koje smatramo da treba da obeleže naš grad. Pirot postaje sajamski grad, kaže Colić, dodajući da osim ovog sajamskog prostora grad ima i malu scenu, salu pozorišta, a do sredine godine očekuje se i završetak rekonstrukcije sale Doma vojske, a sve u cilju da se ovi prostori stave u službu kulture i promocije turizma. Vrednost radova je oko 60 miliona dinara. Grad Pirot u ovaj značajan infrastrukturni projekat ulaže oko 15 miliona, dok ostali iznos finansiraju Evropska unija preko programa EU Pro Plus, Ministarstvo turizma i omladine i nemačka organizacija GIZ koja finansira nabavku štandova i uređenje poda.